dan gledatelji, dobrodošli u moj prvi Photoshop tutorial. Znači u ovom tutorialu mi zapravo nećemo ništa raditi, nego ja ću vam samo objasniti što je Photoshop. Znači Photoshop je jako moćan tool sa kojim možete raditi stvarno svašta od fotografija. Vidite, bit će stvarno praktičnih tutoriala, svašta ćemo raditi i bit će nam dobro. Tako da ovo tu je ikonica, vidite, to je Photoshop. Ja ću vam dati upute kako da ga skinete i instalirate. Tako da to je to. Znači evo otvorite Photoshop. Samo čisto da vidite kako to izgleda. Vidite, on tu nešto učitava, svašta. Znači, kada ste ga otvorili, evo ovako vam izgleda Photoshop. Znači, u ovom tutorialu zapravo ništa nećemo raditi, nego u sljedećem tutorialu ću vam pokazati osnovne stvari. Tako da vidimo se.